Dobroveče, gledate TV Slagalicu. U toku je 148. ciklus ovog najpopularnijeg kviza na ovim prostorima, a večeras ćete moći da upoznate naš novi takmičarski par. Oni su Miodrag Petrović, posle 16 godina, ponovo u TV Slagalici. Dobroveče, Miodraže. Dobroveče, Marija. Drago mi je da se ponovo vidimo posle toliko godina. Zašto tolika pauza? Pa, umeđu vremenu sam učestvovao na nekim drugim kvizovima i bavio se nekim drugim stvarima, ali ovo je ipak kraljica kvizova. Da, jeste. Obično kada doživite uspeh koji ste vi doživjeli ovde kod nas u Slagalici, brzo se vrate naši takmičari, a vi niste. Pa eto. Vi ste drugi u tom ciklusu. Drugi u 49. ciklusu, tako je. Tako je. Pa imao sam dosta uspeha posle i u nekim drugim kvizovima i neuspeha. Da li vam je sada cilj prvo mesto u ciklusu? Pa ne, nije. Ne, dobro. Mnogo sreće svakako. Hvala. Naš takmičar na crvenoj poziciji, prvi put u Slagalici kod nas, Dragoslav Conić. Dobroveče, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Koliko nas dugo gledate? Još pre nego što ste dobili ovo ime, dok su bile brojke i slova, pa muzička Slagalica, pa sad ovo. Znači, vi ste naš verni gledalac, a sad ste prvi put učesnik. Prvi put. Samo nam recite odakle ste i čime se bavite. Iz Velike Plane, penzioner. I ovo mi je jedan od načina borbe sa Alzheimerom. Svaka čast. Dolazi polako. Svaka čast. Mnogo sreće večeras i sutra. Hvala. Eto, poštovani gledalci, upoznali ste naš takmičarski par. Prelazimo odmah na igre. Prva igra Slagalica. Evo nas kod Slagalice. Naši takmičari sada biraju slova i sastavljaju što dužu moguću reč. Miodraže, vi ste na potezu, izvolite. Stop. Stop. Da vidimo slova. A, I? Stop. Stop. J, F? Stop. Stop. Ima. Stop. Stop. It. Stop. Stop. Ra. Stop. Stop. Zj. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo ko se bolje snašao u ovoj prvoj igri. Miodrag kaže... Samo pet. Šta vi kažete, Dragoslave? Šest. Izvolite. Maziti. Maziti, koja je bila vaša? Fiat. Dobro. Maziti, a naša reč ima ovoga puta 11 slova i to je reč fizijatrija. Dragoslave, dobar početak za vas. Svakako osvojili ste poen u prvom delu igre, a sada birate slova. Izvolite. Stop. Da vidimo. Stop. A. Stop. U. Stop. R. Stop. I. Stop. D. Stop. A. Stop. K. Stop. Č. Stop. I. Stop. T. Stop. V. Vreme. Thank you.
vreme nam je isteklo da vidimo ko je sada bio bolji. Šta kaže Dragoslav? Imate 8, a vi? 11. Da ga čujemo? Uskraćivati. Uskraćivati, koja je bila vaša? Darivati. Dobro. Dakle, imamo reč uskraćivati. Mi održate, je bila i naša reč. Vama slede dodatni poeni. Odlično. Evo nama druge igre u večerašnji slagalici. Naravno, znate, to je igra brojeva. Počinjete vi svakako, mi održe. Stop. Da vidimo. Stop. Broj koji tražimo je 341. Stop. Možete koristiti brojeve. Stop. 3. 3. Stop. 9. Stop. 2. Stop. 10. Stop. I 25. Vreme. Vreme nam je isteklo, imamo li tačan broj, mi je draže? 340. Šta kaže Dragoslav? 340. Takođe 340. Dobro da vas čujemo, mi je draže. Otvorena zagrada, 10 plus 3. Zatvorena zagrada, puta 25. Plus 9 puta 2, manje 3. To je to vama 10 poena. E sad, naš kompjuter je uspio da dođe do tačnog broja, evo ovako. U zagradi 25 plus 3 plus 3 puta u zagradi 2 plus 9. Idemo mi odmah na drugi deo igre. Dragoslavi na potezu, izvolite. Stop. Stop. 621 tražimo. Možete se poslužiti brojevima. Stop. 9. Stop. 1. Stop. 8. Stop. 2. Stop. 10. Stop. I 50. Vreme. Vreme nam je isteklo. Da li su naši takmičari uspeli da dođu do tačnog broja? Saznaćemo da odmah klima glavom. Dragoslav mi odraže i vi klimate glavom. Shvatit ćemo to kao da jeste. Izvolite, Dragoslave. Otvorena zagrada. 9 plus 10 plus 50. Zatvorena zagrada. Dobro. Puta. Otvorena zagrada. 8 plus 1. Zatvorena zagrada. To je to, ali tako? To je to. Da vidimo. To je to, naravno, 10 poena za vas, Dragoslave, a mi smo računali na isti način. I sada da vidimo ko će se bolje snaći u našoj trećoj igri za večeras. Igra je korak po korak, 7 koraka pred nama, odmah vam čitam prvi, mi odraže. Može da bude crne boje. Kamen. Ne. A vi? Kosa. Ne, javimo dalje. Može se odnositi na kiću. Dalje. Izvolite. Dalje. Treći korak glasi. Može da bude kamena. So. Ne, već. Dalje. Evo odmah četvrtog, sledećeg. Može da bude staklena. Bašta. Nije. Vuna. Vuna, 13 poena za vas, odlično. Poslednja tri koraka glase. Ima svoje čarape.
šećerna se može jesti i čista runcka se dobija šišanjem ovaca. Evo odmah da objasnimo. Prvi korak, izraz čija majka crnu vunu prede. Drugi korak, vunakićo, je stari izraz kojim se ukazuje na to da se neko uplašio. Treći i četvrti korak, izolacioni materijali, kamena i staklena vuna. Odlično, 13 poena za vas. Sada čitam vaš prvi korak, može? Može. Slušajte, Dragoslave. Ima svoju crkvu. Subota. Ne, javite se, svakako. Javio sam se. Dobro, čekamo da istekne. Mi održe. Dalje. Idemo na drugi. Ima stanje o kojem se govori svake godine. Dalje. Odmah dalje. Dalje. I vi dalje. Ništa, čitam treći korak. Imaju je sindikati prosvetnih radnika. Dalje. Slava. Ne, idemo dalje. Može da bude personalna. Karakteristika. Ne, šta vi kažete? Unija. Unija, sada 13 poena za vas, odlično. Evo posljednja tri koraka. Može da bude monetarna. U teoriji skupova se označava slovom U. To je i savez država ili nacija. Evo da objasnimo prvi korak. Unijatska crkva je pravoslavna crkvena organizacija koja je unijom vezana s katoličkom crkvom. Drugi korak, godišnji govor o stanju Unije održava se i u Sjedinjenim državama i u Evropskoj uniji. Četvrti korak, personalna unija je zajednica dveju ili više, inače samostalnih država pod jednim vladarom ili vladarskom porodicom. Malo po malo dođu smo mi do skočka u večerašnjoj slagalici, tako da počinjemo prvo od vas. Izvolite mi, Draže. Tref, tref, karo, karo. Da vidim. Ništa? Pik, pik, herc, herc. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Pik, herc, skočko, skočko. Tri pogođena, jedan nije na mestu. Zvezda, pik, herc, skočko. Dva pogođena nisu na mestu. Pik, skočko, pik, herc. Tri pogođena, jedan nije na mestu. Pik, skočko, skočko, pik. To je to poeni za vas. Odlično. Ajmo mi na vaš deo igre, Dragoslave. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko i tri pika. Jedan pogođen. Skočko i tri herca. Jedan pogođen i dalje. Skočko i tri karone. Da vidimo. Dva pogođena. Skočko, karo, zvezda, zvezda. Šta se dešava ovde? Nađite i mesta. Skočko, zvezda, karo, zvezda. Da li je ovo kombinacija koju mi tražimo? Da, poeni i za vas u ovoj igri, Dragoslave. Odlično. U ovom momentu 10 poena razlike u rezultatima naših takmičara, a mi igramo petu igru, odnosno spojnice. I evo zadatka za vas, mi održe odmah. Vi treba da spojite pojmove s imenom u dva ista dela i njihova značenja. Krećemo kan-kan. Francuski ples. Djelem-djelem. Madonska himna. Tup-tup. Minimaxova radio emisija. Jojo. Vrsta igračke. Čau, čau. Kineska rasa pasa. Beri, beri. To je bolest manjka vitamina B1. Jedi, jedi. Vrsta šahovske igre. Kus, kus. Jelo Severne Afrike. Dum, dum. Pesma Ekaterine Velike. I lop, lop. Alter ego, Max Ernst. Svaka vam čast, osvojili ste sve poene u ovoj igri, Miodraže. Dragoslave, prelazimo na vaš deo. Ovo je zadatak za vas. Vi treba da spojite osobe rođene 1950. godina i oblasti u kojima su se proslavile. Krećemo, Dino Menegin. Košarka. Catherine Bigelow. Filmska režija. Orhan Pamuk. Književnost. Vladimir Kostić. Nauka. Sokrates. Fudbal. Iman. Moda. Anthony Bourdain. Kulinarstvo. Nelly Kim.
Gimnastika. Michael Jackson. Muzika. I Merima Isaković. Gluma. Svaka čast sada ste vi svoju spojnicu potpuno rešili. Došli smo do igre Ko zna zna, dakle 10 pitanja pred vama i idemo odmah na prvo. Kojom grčkom složenicom u doslovnom prevodu dalekozor zovemo napravu za posmatranje nebeskih tela? Mija drže? Teleskop. Tako je. Evo drugog. Koji se upravni okrug Srbije južno od Borskog, a severno od Pirotskog takođe zove po gradu u komu mu je sedište? Izvolite. Niški. Ne. Knjaževac. Ne, morat ću ja da kažem. Moje rodno mesto, Zaječarski. Idemo na sledeće pitanje. Koji je serijal video igara nazvan akronimom za Međunarodnu federaciju fudbalskih asocijacija? Izvolite. Soccer. Ne. FIDE. FIFA je tačan odgovor. Ajmo na četvrto. Koja je vrsta nosača zvuka neophodna da bi DJ izveo klasičnu varijantu skrečinga? Izvolite. Gramofonska ploča. Tako je. Ajmo dalje. Peto pitanje glasi. Kako se zove političar koji je krajem 2021. godine nasledio Angelu Merkel na mestu kancelara Nemačke? Dragoslave, javili ste se? Olaf Scholz. Tako je, poeni za vas. Ajmo dalje. Rok i Simurg su krilata stvorenja u mitologiji Bliskog istoka, Severa Evrope ili Srednje Amerike? Opet Dragoslav. Severa Evrope. Ne. Amerike. Ne, Bliskog istoka. Ajmo na sedmu. Koji je čuveni državnik iz Drugog svetskog rata dobio Nobelovu nagradu za književnost 1953. godine? To je bio? Winston Churchill. Tako je, poeni sada za vas. Ajmo dalje. S delima Don Kihot i Rastko Petrović, Petar Palavicini je bio naš poznati slikar, vajar ili crtač stripova? Izvolite. Crtač stripova. Ne. Vajar. Vajar, tako je. Ajmo na deveto. U kom serijalu crtaće se afroameričkoj kućepaziteljki Mami dve cipele samo jedno moglo videti lice? To je crtani Tom Jerry. Idemo na poslednje pitanje. U kom su fudbalskom klubu 2019. godine prvi put zajedno zaigrali Luka Jović i Luka Modrić? Šta kažete, Dragoslave? Real Madrid. Tako je, poeni za vas. I za kraj današnjeg druženja da vidimo ko će biti bolji u asocijacijama. Krećemo od vas. B2. B2. Kola. Auto. Ne. Dragoslave? B4. B4. Položaj. Kola, položaj. Dalje. Ko je polje bilo? B3. B3, krevet. Točkovi. Ne. B1. San. Spavanje, spavaće. Spavanje. Hoćete možda konačno? Hotel. Ne, idemo dalje. A2. Malo. Konačno, krevet. Ne. A4. Crveno. Svetlo. Ne. A3. A3, veliko, malo, veliko, crveno. A, belo. Ne. A1. A1 je A. Slovo. Slovo, spavanje. Dalje. Nije drže. V4. Gordon Ramsay. Pod V, futbol. Ne. V2. Knjiga. Nije kulinarstvo. Nije. G3. G3. Udica. Pod V, kuvar. Kuvar. Pod G, pecanje. Ne. G1. Tela. Nebo, nebeska. Nebeska. Konačno. Ili dalje? Dalje. Šta vi kažete? Ništa, dalje. A vi? Je izašlo vreme.
Jeste, u pravu ste. Kapa je naše konačno rješenje. Da objasnimo kolonu Guje. Nebeska tema je pesma Vlade Divljana i stoimeni film o njemu. Domaći film Nebeska udica, nazvan je po košarkaškom šutu istog imena, konačno Kapa. Kapa je slovo grčkog alfabeta, kapa za spavanje, kuvarska kapa je izraz pod kapom nebeskom. Ostala je još jedna asocijacija u večerašnjoj slagalici. Dragoslave? V3. V3? Obrazovanje. Škola. Ne. V2. V2. Znanje. Pod V. Nauka. Ne. V1. Dobro. Dalje. B2. B2, je li tako? Da. B2, razbojništvo. Pod V, vaspitanje. Nije. Dragoslave? V4. V4, poznato. Mesto. Ne. B3. B3, strast. Dalje. B1. B1, krađa. Dalje. A2. A2, zakon. Pod B, zločin. Zločin, tačno. Konačno, kazna. Nije. A4. Mrtva. Priroda. Nije. A3. Slaba. Dalje. A1. A1, ples. Dalje. G3. G3, Rimsko carstvo. Šta kažete? Konačno pravo. Ne. Otvorite polje. G1. G1, pismo. Nažalost, vreme nam je isteklo. Dakle, rešenje kolone A tačka, rešenje kolone V opšte, rešenje kolone G sveto. Da objasnimo kolonu G sveto ili Longinovo koplje iz Novog zaveta, sveto Rimsko carstvo je nekadašnja državna tvorevina. Konačno mesto, mesto je po definiciji tačka na kojoj se neko ili nešto nalazi, izraz mesto zločina, isto ime na TV serija, izraz opšte mesto, također predstavlja naziv domaćeg humorističkog serijala na YouTube-u, čija je prva epizoda pod nazivom U Grčku, ujedno i najgledanija, sveto mesto je poznati domaći horror film. I na kraju još ostaje da vidimo koliko su poena osvojili naši takmičari. 78 poena osvojio Miodrag, dok je Dragoslav osvojio 95 poena. Dragoslave, čestitam. Hvala. Jeste zadovoljni večerašnjim nastupom? Ovom prednošću jesam, ali izuzetno je malo poena. Možda za početak kao probijenje leda, tu je i pobeda, mislim. Pa dobro. Ipak nije sve loše. Odmorite se vi lepo za sutra, pa se vidimo, Dragoslave. Vidimo se. Šta kaže Miodrag? Pa ova nula mi bode oči. Ne mogu da budem zadovoljna stvarno. Mislim sam da ću bar, ko zna, zna da imam bar 30 poena. Bar 100 poena. Ne, 100 je baš malo. Bar 30, ali ništa. Popravit ćete sutra. Biće revaš, da. Naravno, odmorite svi lepo za sutra. Vidimo se. Hvala. Eto, poštovani gledalci, čuli ste naše takmičare. Žele da budu još bolje u narednoj emisiji, a vi nas svakako gledajte i vidjet ćete šta će se desiti. Sve najbolje, prijatno.